Paprika je definitivno kraljica zimnice, zato danas delim sa vama svoja 3 omiljena recepta bez konzervansa, jednostavna, ukusna i baš kao kod naših baka, lako se pripremaju. Poslednji recept je moj omiljeni, a vi mi pišite koji je vaš. Ovde imam 2 kg paprike koju sam prethodno potopila u vodu sa sodom bikarbonom, isprala, a sada ću ih očistiti od semenki i peteljki. Takođe odstranit ću sve oštećene delove. Ovde sam pripremila malo morske soli i u svaku papriku ću dodati pola kašičice soli. Dodajem u unutrašnjost paprike, a zatim ću svaku ovako da protresem i ređem na pleh koji sam obložila papirom za pečenje. Sada ih ubacujem u rernu koju sam zagrejala na 200 stepeni. Znači ubacujem ih u vruću rernu i ostavljam da malo mekšaju, eto možda nekih 7-8 minuta. U međuvremenu ću nasackati jednu vezicu peršuna. Također ću pripremiti i beli luk, a treba će mi 1 glavica belog luka koju ću uljuštiti, a zatim i isackati. Preko vangle ću staviti cediljku, a zatim izvaditi papriku koja je malo omekšala i staviti da se malčice ovako procedi. Kada se paprika procedila, iskoristit ću i ovu tečnost koju je ona pustila i dodati i nju u vanglicu. Dodajem 60 ml ulja, 60 ml vinskog sirćeta od 4% kao i 40 g morske soli. Dodajem naseckan peršun i beli luk. Peršun sam naravno oprala pre toga. Sada je potrebno sve da se dobro promeša. Iz rerne ću izvaditi teglu koju sam sterilisala na 100 stepeni nekih 10 minuta i ređati papriku ovako. Ređam u teglu. Tegla je inače topla, paprika takođe. I nakon prvog reda, otprilike nekih 3-4 paprike može da stane, ću dodati i malo ove tečnosti, odnosno ovog rasola koji sam napravila. Ponavljam postupak dokle god ne potrošim svu papriku. Potrebno je samo dobro pritiskati. Kada ste tegle napunili do kraja, prelijte ih ostatkom smese. Zatim će vam biti potreban ovako ovaj plastični pretiskač kojim ćemo pritisnuti papriku. Sada ću sipati malo prokuvane vode, dodajem ovako postepeno i sipam je do vrha tegle. Poklopit ću zatim ovim čistim, također sterilisanim poklopcem, pa odneti i staviti u rernu koja je uključena na 100 stepeni. Ostavit ću na toj temperaturi još nekih 20 minuta kako bi pasterizovala, zatim ugasiti i ostaviti tako da se ohladi. Opraćemo 3 kg paprike. Zatim ćemo ih i prebrisati, pa ređati na pleh koji ste obložili papirom za pečenje. Zatim ćemo ih ubaciti u rernu i peći dok lepo ne porumene. Sa jedne strane pečemo ih na 200 stepeni.
Kada paprike dobiju boju, onda ćemo i da ih okrenemo da se lepo ispeku i sa druge strane. Ukoliko nisu, onda su ove lepo uhvatile boju. Pečemo ih još malo. Paprike su pečene. Ja ću papriku da prebacim u jednu posudu. Prekriću najlon kesom i ostaviti da se ovako malo ohladi i na taj način će se mnogo lakše skinuti kora. Nakon što su paprike ostajale, uljuštit ćemo koru. I naravno, nakon što su se malo prohladile, uljuštit ćemo ih. Samo još uvijek je topla. Evo ga. Za čas. Otklonit ćemo i ove peteljke, kao i seme. Najbolje bi bilo da očišćenu papriku stavite u cediljku da se malo ocedi od viška vode. Za to vreme ćemo da nasackamo ostalo. Očistit ćemo jednu glavicu belog luka. Seckamo peršun. Nakon što se paprika odcedila, malo ćemo je usitniti, odnosno ovako malo naseckati. Dodat ćemo zatim naseckani peršun i beli luk. Sol je najbolje dodavati po ukusu, ali recimo dodate nekih 2 kašike, pa onda isprobate. Sipat ćemo oko 150 ml alkoholnog sirćeta od 9%. Naravno, ovo sirće će paprika upiti, tako da neće biti toliko kiselo. Dodajemo zatim i 60 ml ulja. Kao što rekoh, sve ćemo dobro da promešamo. Pogledajte koliko je ovo lepo. Punimo čiste tegle. Koliko će tegli da ispadne, stvarno zavisi od toga kakva je paprika. Od ove mere mi nekada ispadne i 4 tegle, u zavisnosti od toga kakva je paprika. Inače, ova paprika je bila puna vode, kupovna je u pitanju. I eto, vidite i sami šta je ostalo od nje. Zatvorit ćemo zatim čistim poklopcima. Na dno šerpe ćemo staviti jednu krpu, staviti tegle, pa naliti vodom. Tegle treba malo da vire iz vode. Voda bi trebala da struji 15 minuta ovako, ne bi trebalo da vrije, zato po potrebi smanjite temperaturu. Nakon toga ugasite i ostavite da se tegle u potpunosti ohlade u ovoj vodi. Uživajte u ukusnoj salati tokom zime. Zdravo svima, dobrodošli kod mene u kuhinju. Danas pripremamo paprike punjene kupusom, ali na jedan potpuno drugačiji način. Preporučujem vam od srca da isprobate na ovaj način da ih pripremite, jer će vam se mnogo dopasti. Treba će nam 2 kg paprike. Bilo bi dobro da birate ovako neke manje, ali ukoliko ne možete da nađete i veće, nije problem, ja sam iskombinovala ovde različite. Manjim nožem ću sada da ovo odstranim ovako. Ovo nemojte da bacite, to što će nam trebati i to ćemo da iskoristimo, naseckat ćemo, nećemo ništa da bacamo. Stavite lonac pun vode da se greje. Narandat ćemo 200 g šargarepe. Rendat ću na ovo krupnije rende. Stavit ću šargarepu u jednu veću posudu. Dodati i naseckane paprike, to jest ove delove.
Iseckat ćemo i jednu glavicu luka. Možete naravno seckati crni, a ja ću ljubičasti, čisto zbog boje i zato što jednostavno više volim da stavljam ljubičasti luk u zimnicu, jer se nekako, čini mi se, lepše održi. Dodat ću povrću i luk. Sada ćemo da naseckamo i bijeli luk. Uzmite malo svežeg peršuna pa ga naseckajte ovako. A ovdje sam pripremila oko 800 grama kupusa koji ću da naseckam. Kupus naravno možete i da narendate kako god vam je lakše. Dodala sam i kupus, naravno i sve dobro ovako promešala. Kada voda proključa, stavit ćemo papriku da se kuva nekih 2 minuta, ne duže od toga. Nakon 2 minuta ćemo da izvadimo papriku. Dovoljno da paprika samo malo omekša, kao što vidite. Vidite kako je lepo omekšala paprika. Sada ćemo da je napunimo. Ovako malo nagurajte prstima kako bi stalo više. Čisto po mogućnosti sterilisanu teglu ćemo sada da ređemo ovo, s tim da ćemo staviti ostatak ove salate ovako na dno. Ovo je, da kažem, višak, nije višak, ali nije ovaj. I sada ćemo da ređemo našu papriku. Kada smo napunili tegle, u jednu činiju ćemo sipati 1 litar vode, 150 ml sirćeta od 9%, 100 ml ulja, 30 g soli i 130 g šećera. U sve to ću dodati i ovako, prilike po ukusu, malo bibera u zrnu, pa promešati ovu tečnost. Sada je potrebno da nalijete tegle ovom tečnošću. Zatvorite teglu. Ako vam zafali tečnosti, napravite još jednu turu. Pošto ja punim ove velike tegle, meni će trebati više. Ovo je količina bila za otprilike 3 kg povrća. Sad zavisi kolike su tegle. Nalijet ću i ostatak tečnosti. Zatvorit ću i ovu teglu. I sad je potrebno još da pasterizujemo tegle. Ja ću to uraditi u rerni. Iz prostog razloga jer su ovo velike tegle i nemam tako veliki lonac. Samo dobro proverite da li ste zatvorili kako treba. Ubacite ih u rernu. Zatvorite, a zatim je uključite na 100 stepeni. I ostavite tako nekih sat vremena. Nakon sat i po vremena ugasite rernu i ostavite tegle da se ohlade. Nakon toga ih možete odložiti u špajz. Čuvajte na hladnom i tamnom mestu jer ovdje nema nikakvih konzervanasa. Bitno je da kada otvorite teglu, da je potrošite u roku od nekih 10 dana, 7-8 bi bilo najidealnije, i naravno da držite tada u frižideru. Ja se nadam da će se dopasti ovaj recept i da ćete uživati u pripremi, a i u ukusu ove fenomenalne paprike.